A, Marko Dološ je naše vreme uvek. Dobro jutro. Dobro. Tu. Naše vreme, tako je Penelopice moja, ovde te svi pozdravljaju sa pijace, oduševljeni su tobom i rekli ti da se ne menjaš uopšte. Kaže, sija, jeste, dobijaš grožđe, sija, sjaji i blista. Dobro jutro. Hoće samo sa semenkom ili bez semenke? E, to smo hteli. Pa za sultaniju ide sultanija grožđe. Jeste, jeste, sultanija. Sultan i sultanija. Jeste. Koje je ovo grožđe? Sultanija. I pošto je? 300 dinara. A čekaj, što je sultanija? Pa zato što nema seme. Bez semena. Da, sultanije obično nemaju seme. Yes. I ovaj, a i sultan isto. Ko je sultan, ko je sultanija? Sultan je roze. A sultanija je ovo. Bela. E, dobro. I sultan nema seme? I sultan nema seme. Dobro, samo da proverimo, je li to tako sve? Yes. E, dobro. Znači, ovo je bez... Ja probam to. Slatko. Jeste. Čvrsto, slatko. Odlično, čvrsto, slatko. I sad ovo nema košpicu? Nema košpicu. A šta ako ima košpica, mogu ja reklamiram? Može. Koliko je za košpicu se dobija? Dobijaš kilogram grožđa. Pa nije loše. Pa nije. Dobro, slažemo se. E sad, ono smo hteli onde, znaš, Ružo, ono onde, ono u ćošku. Da. Šta je ono onde? To je šljiva ukrštena sa nektarinom, sa breskom nektarinom. Čekaj, ne razumem. Šljiva i nektarina, evo ja sam... Jeste. I sad je ova kod nama. Na breskvi, na nektarini je kalemija na šljiva. Pa ko je to kalemio? Pa ne znam ko je kalemio, ali sadnice ima da se kupe. Dobro, kad smo kod kalemljenja i ruže... Da. Tu je ružu, mile kalemio, kalemio... Kalemio, kad je momak bio... Pitaj Marića koje će grožđe, će sa semenom ili bez semena? Eto, Milomire, prelopiš, koje ćete grožđe sa semenom, Milomire, ili bez semena, pita Ruža. Ne reaguju. Bez semena, Milomir ima dovoljno semena, to bi bilo to... Za uključenje sa pijace Kalenić studio Penelopice Milomire. Marko, ponovi samo šta si rekao. Ima dovoljno sa semenom. Pa šta je nešto Milomir, ne? Ne, ništa ja. Milomir ima dovoljno grožđa sa semenom. Da, da. A ovo bez semena Marko, može sada dobio. Da li hoće bez semena ili sa semenom? Pita Ruža, Milomir, hoćeš li sa semenom ili bez semena? Milomire. Da. Ne bi se bez semena ili sa semenom. ja sam iznad toga. Hvala najljepše. To sve vanzemaljci za sve. Miroslav Petrović, Irena Sjekoća, Mileru, toliko mi je teško uvek vaše prezime da izgovorim. Nisam jedina ili jesam? Tu i tamo. I Bernard Ljubas, ufolog. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, mi smo prošli put napadali. Gde su dokazi, gde su snimci, to su priče. To se ljudima pričinilo, kakvi vanzemaljci, to je zabava za narod. Ima neki snimak gde se to vidi, konačno? Ne, imam snimke gde se to vidi. Imam li sada, ali nisam pojmao te snimke. Šta je ovo doneto? Svedočanstvo jednog svedoka koji je imao susret sa, fantastičan susret, pratio ga je NLO negde oko 15 km dok je vozio automobil. Ganjao ga je. Miroljub, već klima. Da čujemo. Sada će gospodin Ljubas da nam se iznervira, Miroljub. Ajde, da čujemo. Puno staji čovjek. Ja ne znam da li je iz Kruševice, odakle je nebitno. I sad, pošto nešto mu se bilo pokvarilo, dok tamo vamo, dok smo sve to završili, tu berbu, to bilo oko 3 sata noću. I, ajde, kao svratili smo na večeru, međutim, kako večera, kod da večera u 3 sata. I on je krenuo kombajnom kući, ja sam auto. I idući ovamo prema Raklju, ja sam vidio neka dva svetla kao iznad one kafane. Kap je Levča. Međutim, ja sam to u prvi mah pomislio, rekao to, pošto ima tamo one rakete, skladište rakete za protivgradne, da to nešto oni su kao podigli na brdu, mada znam da su u rupi dole, rekao šta znam. I ništa nisam pridavao značaj. I dalje ovamo putem kad sam išao, to je kao Ratkovačka bara, kako zove to mesto, kako izlazim iz te udoline, ovako sa desne strane pogledam, vidim ta dva svetla.
I tu odmah me, znaš, onako nešto kao žacnulo, znam da nema ulično svetlo. Međutim, ajde, reku, šta znam, znaš, ono, ne razmišljaš baš. Vozim dalje i kad je bilo ovamo u Ratkoviću, gde im je bila zadruga, ta zgrada zadruge, ja pogledam na levu stranu prema Starom selu, ta dva svetla ispred mene, na nekih možda stotinak metra, nije to nešto ni visoko, ali ništa drugo se ne vidi, samo svetlo. I eto, odmah mi baš ono nije bilo sve jedno. Međutim, kad sam prešao sve to i kod Starosavskog puta, gde je ravnica malo, ono, znaš, i prav put, ja sam usporio auto i otvarim prozor, ali ne stajem. Da vidim čisto, da, znaš, otvorim prozor i izbacim glavu da se čuje neki motor, nešto. Međutim, ništa se ne čuje, samo auto kako seče vazduh i ništa drugo. I u tom mahu, kad sam ja to malo usporio i otvorio prozor, to je ubrzalo. I tamo gde je ta sina kuća u Ratković, ima livada ispred, učinilo mi se bukvalno kao kad će da udari u livadu, koliko se spustilo nisko. I ode. I kako dalje, znači ja stižem do tog dela, međutim ono isto usporilo i kao kad me sačekle, znaš, ono, i kako ide put, sve tako ide. Kad je bilo kod Cikotskog raklja, tu ima krivina ulevo ka nama, ono je otišlo pravo, preseklo put i otišlo na dole ka potoku. I ja sam mislio, rekao, ma to ode, kao. Međutim, tad u tom vreme bile su vrzine onako, pored puta, oni kasnije su to posle nešto posekli, bili ovo. I na sledećoj krivini, znači ka nama. E, hvala. Videli smo svedočanstvo. Je ovo moguće? Ili se svakom pričinjava? Jesi vidio kad se to desilo? Znači, u 3 ujutru čovjek skita, noću umjesto da spava i onda mu se takve stvari dešavaju. Čekaj, da je spavao, ne bi mu se to pričinio. Da je spavao na vreme, znači da nije skitao, da se nije bavio. Znaš kako ti je to? Ko rano leže, nije vidio ni demone, ni vazemaljce. Znači, ko radi, ovaj živi na selu, on ništa ne radi. On radi s motikom, on bi u 7:30 bio već, on u krevetu. Ko zna, njemu se od protivgradnih raketa pričinjavaju se van zemalja. Ne gađaju se u 3 ujutru protivgradne rakete. Pa dobro, ne daš kada će grad. Irena, smeškate se na miroljubovu izjavu? Ne smeškam se na miroljubovu izjavu, nego budno pratim šta se priča, ali je činjenica da ovakve stvari u celom svetu postoje i da što je zemlja veća, toga više ima. Sem toga, FBI je davno otvorio svoja dokumenta javnosti na uvid. Putin je takođe objavio sve vezano za vanzemaljce, što je KGB dugi niz decenija krio. Tako da ovo su stvari koje... Evo i Amerikanci objavi. Jedino mi krijemo UDBA, KOS, još uvek... Kako krijemo kad svako malo zoveš ljude ovde da puštaju ove vanzemljace? Pa ovo... Pa dobro, ovo su privatne inicijative koji vataju. Znači, ne tajne službe, nego čovjek u... Jeste, mogu ja da dam objašnjenje ovog snimka? Šta je, odakle ovaj čovjek? Čovjek je iz sela Vrbe kod Jagodine, inače je vrlo pošten seljak, radan. Ako ste pažljivo slušali, niste slušali Miroljube, nemoj da žuriš. Kaže da ovo neki neradnik. Ne, on je do 3 sata radio, ako si čuo da je pomenuo, bila je jesen, brali su kukuruz do 3 sata, jer ne može da se postigne sve u toku dana, i do 3 sata je pomagao ko brani kukuruza. Kako da veru noću, po mraku? Znači, ne. Čovjek je izuzetno pošten, iskren, ja sam dugo razgovarao sa njim, proverio sam kompletnu situaciju, pošto nije jedini svedok, znači bilo je kedevica. Čekaj, ima nekoliko svedok koji su videli isti prizor. Isti, potpuno isti prizor, znači on nije, nego nismo odgledali snimak do kraja, tako da nismo saslušali sve. Dobro, šta je on video? Taj objekat koji je on video na nebu, ta svetlost koja ga je pratila negde oko 15 km, u jednom trenutku je došla na samo 10 metara od njega. Znači, sa njegove desne strane... Čekaj, on je golim okom video vanzemaljce. Nije video vanzemaljce, znači video je... Čekaj, samo leteći objekat. Jeste, koji se približio automobilu na 10 metara, išao je paralelno sa njim nekoliko metara, otprilike negde neki desetak sekundi, i onda je naglo uzletao i otišao je gore iznad. Pratio ga je, znači, sve do samog sela, dok nije došao u svoje dvorište, parkirao auto. Kad je izašao iz auta, nismo odslušali s njima do kraja, izašao iz auta, pogledao i video je još uvijek taj objekat kako stoji na nebu, znači stajao je nepomično. Zatim je, pošto je hteo da vidi šta je to, on je inače čovjek sa sela i ne interesuje ga NLO i nikde je imao priliku niti želju da o tome nešto izmišlja. On nije ni znao da to postoji. Ma nema, šta ga briga za vanzemaljce i za leteće tanjere. Mi ovdje sad govorimo o... Čekaj, ti si profesionalan kad su pitanje vanzemaljce. Apsolutno.
Čekaj, ti si ceo život posvetio vanzemaljci. Otkrivanju istine o čemu se radi. Znači, ja se sa Miroljubom slažem, ali se on ne slaže samo u jednoj jedinoj stvari. I to uvijek potenciramo na tome i nalazimo zajednički jezik, pa se posle toga ponovo razjeđemo. Znači, ja tvrdim isto tako da su vanzemaljci. Najveći deo njih jesu demonskog porekla. A da li se oni možda maskiraju u Srbe i ovde? Koriste se tehnologijom, Miroljube. Koriste se tehnologijom koju oni imaju, nevjerojatno razvijenu tehnologiju. Je mogu li da se transformišu u Srbina i da ne možemo da ih otkrijemo? Kako da ne? Je li nekad bio u ovom studiju neki vanzemaljac, da li je ikad sedeo pored mene, sa desne strane? Možda, ja mislim da jeste. Ja mogu na to da odgovorim. Izvolite. Znači, ako sedi pored vas vanzemaljac, vi ćete da ga osetite. Značite da je on. Ne treba vam apsolutno niko ko će da vam kaže on jeste ili nije. Ali vi ste stručnjaci. Pa kako ja mogu da osjetim? Nisam baš tako stručna. Svaki čovjek može da osjeti. Svaki čovjek može da osjeti. Miroljube, osjećate li vi nešto? S vaše s leve strane. Ne može da sedi vanzemaljac, ali može da sedi čovjek koji je opsednut vanzemaljcem, odnosno demonom. Ali evo, Marić, ja treba da pitam, jesi nekad čuo da neko bere kukuruz u tri ujutru? Nikad nisam čuo. Ja nisam nikad čuo. Šta ste se uhvatili za taj kukuruz? Evo, Irina, jesi čuo. Kako po mraku? Evo, konačno se složimo danas za nešto. Evo, ovdje isto smo pričali, tu je bilo, poginuli su neki ljudi. Ovako, ja kažem, poginula neka pevačica. Ovo, ja kažem, kad je neka čobanica ili šnajderka poginula. Tako isto koji je ovo za kukuruza. Znači, vidi, postoji fizička i duhovna higijena. Ako se ne kupaš, opsedaju te bakterije, mikroorganizmi itd. A kad živiš nemoralno, onda te opsedaju demoni, to su duhovna bića, ali ljudi ne znaju, ne čitaju Sveto pismo i ne znaju. I onda imaš crne misli, onda te opsedaju sa tim svetlima itd. Što Marića nekad se ne pojavi svetlo, zato što Marić živi moralno i ja isto. Njemu legne u 7 sati kao kokoška, isto ti Miroljubi leže što znamo kako da neće. U 4 sata ustaje kao... A u stvari vi u 4 berete kukuruz, a ovi ljudi u 3, posle oni krivi. Ja ustajem u 4. Marić posle emisije bere kukuruz pa posle i da spava. Dobro, a što onda Marić pravi ove emisije o vanzemaljcima? Baš me interesuje. Ja želim da raskrinkam vas kojima se pričinjavaju. A nas kojima se pričinjava? Meni se ništa ne pričinjava, ja sve to referentno izučavam. Ništa mi se ne pričinjava. Ne, vama se pričinjavaju vanzemaljci. Miroljub, ja ne verujemo da to postoji. Ne, mi verujemo da postoji, ali ne može nama da se... Da se to... Da, to postoji, to bi se meni javilo. Vi ste specijalni, vi ste savršeni. Onda su i svi naučnici normalno u istoj korpi s nama. Kad pogledate gde se najviše prikazuje... Čekaj, ovo je za plašanje naroda. Ovo je za zagupljivanje Srba. Ne, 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 gledaj, ako pogledaš gde se najviše prikazuju vanzemaljci, gde ima najviše tih slučajeva, imaš tamo gde je najveći nemoral, na primjer u Kaliforniji. U Kaliforniji imaš preko 900 geografskih lokaliteta koji u svom imenu imaju ime đavo. Devil's Post Pile, Devil's Cornfields, Gendry Golf Course. Oni su opsednuti đavolima. I oni je najveći praznici, noć veštica, obožavanje đavola je isto u San Francisco. A šta ćemo sa Rusijom? Pa i u Rusiji toga ima, ali nema kao u Kaliforniji i u Americi. Ima. Nema kao u Americi. Ima, postoje izveštaj. Gde je više vanzemaljaca? U Rusiji ili u Americi? Podjednako ih ima u Rusiji i podjednako ih ima u Americi, podjednako ih ima u Indiji. I jedna stvar koja se... Koliko puta su vanzemaljci pojavili? Retko se pojavljuju. Retko? Retko se pojavljuju. I vanzemaljci zaobilaze Srbije. Mala smo biomasa. Nije to zanimljivo. Mala biomasa, znači mala zemlja. E, ljudi, ja imam samo oko 200 kredibilnih svedočanstva. Znači, sličnih kao što je ovo. Znači, imam samo oko 200 kredibilnih svedočanstva sa fotografijama. Čak i sa fotografijama. Prema tome, šta, o čemu mi sada pričamo? Niko ne negira da vanzemaljci nisu jednim delom demonskog porekla, Miroljubi shvati da to... A drugim delom čime su? Imaju tehnologiju koju koriste da nas prevare, to je... Demoni ili vanzemaljci? Demoni. Ali i vanzemaljci se pojavljuju, znači ja sam ne kažem... Znači postoje demoni i postoje vanzemaljci? Apsolutno. A ko su vanzemaljci? Dolaze iz demonskih područja, iz astralnih područja koja su pripadaju... Znate šta kaže paleufologija? Znači knjige i nauka koja se zove paleufologija. Demoni su vrsta vanzemaljaca. Ali ja to nisam sada htela da kažem. Htela sam da kažem da znači kada danas govori predsjednik Amerike... Znači i đavoli i demoni, sve su to vanzemaljci. Kada danas govori predsjednik Amerike i predsjednik Rusije Putin o vojnim snagama, on više ne govori o vojnim snagama Rusije, nego o vojno-svemirskim snagama Rusije. Jer se rat prebacio u svemir. A ne bi mogao da se prebaci u svemir, da u svemiru nečega nema. Ovo je poznati snimak iz Španije, kada je ribarski brod snimio NLO koga su pratili helikopteri. Evo sada helikopter koji je rekao
ribarima. Ulazite unutra, ovo ne treba da vidite. Čekaj, da li je neko u Srbiji uvatio vanzemaljca? Osim onoga što ga drži u tegli. Onoga što se ga ti zvao što je donio u tegli. I onog na VMA što smo pričali. Da, ono na VMA su demantovali. Kao od voska. Pa i ovaj nije pravi u onoj tegli, znate. Ne, ovaj u tegli je pravi. Nije taj pravi u tegli. Ja sam vidio po Irini. Marić kaže da je pravi. Ja sam gledala link na YouTube-u i užasnula sam se. Znači, to nije pravi vanzemaljac, to je neki polucrv tamo u tegli. Možeš da gledaš vanzemaljac u studiju, to nije moguće. Ne, ja sam pokušao. Radio sam sve što moguće, ako hoće da se da gledati. Pogledaj na kioscima koliko ima tih okultnih časopisa, Treće oko, horoskop. Čekaj, da li je ovo za zagupljivanje sam? Nije to za zagupljivanje, to su mnogo... Ovo su vanzemaljci izmislili... Ceo svet priča o njima. Ma ne, srpski neprijatelji su izmislili da bi nas zaudeli. Boga ima sve više i više, Marić. Kako narod postaje... Mi ne vladamo sobom, a kamo i vanzemaljcima. Mi ne vladamo sobom, pa oni vladaju nama. Onda oni nama vladaju. Pa vladaju nama, da. Kad je čovjek nemoralan, kad ide na minsko polje i naleti na neku problematičnu ženu, onda ona vlada njim. A ona je opsinuta vanzemaljcima. Evo, naš prijatelj, šta ti misliš, kako je on ušao u zavisnost od vanzemaljaca? Za njega to interesuje, on to istražuje. Šta bi za njega rekao Arthur Clarke kada bi on upotrebio reč opsednut vanzemaljcima? Ja mislim da bi se Clark užasnuo. Ja sam njega upoznao. Clark je bio čovek ateista koji... Ja sam ga upoznao na Ceylonu. Znači, to je jedan vrhunski um, jedan od par vrhunskih umova našeg sveta. Ova terminologija uopšte ne pripada onome što mi pričamo. On je vrhunski naučnik. Znači, ima sateliti u kosmosu koje je on projektovao, koji se zovu po njemu. On je pre svega naučnik, pa je onda pisac naučne fantastike. On me uopšte nije pitao za vanzemaljce, pitao me za Jovanku Broz. I mene isto. Da li ona ima, kaže, onakav dekolte? Ja nisam... Eto, vidiš da je bio demonizovan. Pa je bio demonizovan. Ima svoju ženu, on gleda Jovanku Broz. Mene to nije pitao. Nije imao ženu, ali nije imao žene. Ali ima, nije imao žene. On se družio sa demonima. Bilo je demončića tu oko njega. Arthur Clarke je imao u svoje vremeno seriju na britanskoj televiziji, mislim se zvala Misterije svijeta ili tako nešto, i on je isto tako objektivno pokušao da dođe do odgovora ne samo po pitanju vanzemaljaca, nego i po pitanju drugih paranormalnih pojava, telekineze, telepatije i ostalih stvari. I sa svojim timom stručnjaka je istraživao sve to. I u jednoj knjizi koju ja imam je došao do zaključka. On je sve te slučaje ocenjivao od 1 do 5. Znači, da li je moguće da se te stvari dešavaju od 1 do 5? Kraj, nema više. Vanzemaljci su među nama. Prekinuto. Šta prekinuto? Ne može. Kako ne može? Ma ne može, vanzemaljci ne daju više. Vidi, to je... Ovo je dovoljno tajni... To što je pisao Arthur Clarke je prevara. On je na ateistički način, ne biblijski, objašnjavao te fenomeni, zato mu je dao veliki prostor. On uopšte nije spominjao demone, uopšte nije spominjao šta je prava pozadina toga. Pa što bih spominjao? To se zna u paleufologiji, da su oni izjednačeni. Ovo je Mickey Mouse. A to je Mickey Mouse dao kao. Treba nam više vremena za ovu temu, ponovit ćemo je. Ponovit ćemo. Tako je. Za nekoliko minuta upoznaćete i devojčice Rvačkog saveza Beograda koje su osvojile drugo mesto u Evroligi.